Vi ste pomoćnik gradonačelnika za oblast van privrede, odnosno za jedan njen deo, s obzirom da je to zaista široka oblast. Ovog puta bih porazgovarala sa vama o školama. S obzirom da je period leta onaj period kada najviše rade u školama, kada nema nastave, nema dece, tu su neka investiciona ulaganja i vi ste, pretpostavljam, u sve to upućeni. Hajmo najprije da kažemo koliko je budžetom opštine Pirot izdvojeno ove godine za škole, za njihovo funkcionisanje, za njihov nesmetan rad, pod tim naravno i jedan deo za investicije, a onda da se negde osvrnemo i na sve to što škole očekuju u ovom periodu. Tako je, ukupno u budžetu je izdvojeno 340 miliona dinara za osnovne škole, srednje, kao i za predškolsku ustanovu. Znači, to je zajedno za funkcionisanje, ali i za investicije. Tokom letnjeg raspusta zaista u školama nema dečje graje, ali zato ima zvuk mašine i vrednih radnika. Obišli smo većinu osnovnih i srednjih škola, kao i predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj, i svuda se vredno radi na održavanju i na uređenju, kako bi sve bilo spremno za novu školsku godinu i sačekalo đake da bi mogli da oni obavljaju njihove radne obaveze i njihovo okruženje da bude maksimalno spremno. Lokalna samouprava redovno izvršava sve svoje obaveze i sve ide po planu, u zavisnosti od potreba svake škole. Uglavnom se obavljaju molerski radovi, tekuće popravke, održavanje objekata, kupovina novog nameštaja. Evo, na primjer, u gimnaziji se opremaju 5 učionica novim nameštajem. Takođe se nabavlja i nova oprema za nastavu kako bi se poboljšao kvalitet nastave. Od značajnih investicija koje se planiraju bih pomenula školu Dušan Radović, gde će se sređivati dvorište, kompletno sređivanje dvorišta u školi, investicija će biti preko 10 miliona dinara. Takođe, jedna od značajnih investicija je i u srednjoj školi ekonomskoj, gde će biti izgradnja toplovoda. Znači, suma je 3 miliona 300 hiljada, sve će biti, u toku je završetak projekata i sve će biti spremno za grejnu sezonu kako bi učenici bili u toplim učionicama. Pored svih ovih investicija, moram da pohvalim direktore na njihovoj ažurnosti. Pomenula bih direktora tehničke škole Acu Božića, koji je konkurisao u programu modernizacije škola kod Ministarstva prosvete i izdejstvovao je projekat vredan 46 miliona dinara. To će biti nadogradnja škole, 800 metara kvadratnih će dobiti dodatnih. Prijavit ćemo gradilište ovih dana, rok za završetak je nekih 270 dana, a izvođač radova će biti Toča gradnja. Tako da će učenici dobiti novi prostor i poboljšati svoj način funkcionisanja i nastave. Ono što je isto novina je Kancelarija za javne ulaganja, za upravljanje javnim ulaganjima, koja je raspisala poziv. Opština Pirot se javila, u prvom pozivu smo konkurisali sa osnovnom školom 8. septembar. Dobili smo uverenje da će to uskoro da se odradi, to je fasada škole, matične škole, dakle 8. septembar, u vrednosti od preko 10 miliona dinara, kao i renoviranje slačionica i sanacija krova, takođe u osnovnoj školi 8. septembar. Ono što je u drugoj fazi planirano u tom pozivu sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima jesu škole Sveti Sava i gimnazija, koje su specifične po tome što su proglašene spomenicima kulture i pod zaštitom su države, tako da smo u tom drugom pozivu prijavili te dve škole kako bismo njihov projekat zajedno realizovali, budući da je malo specifičnije, tako da se nadamo da će to biti urađeno kako treba.